Zovem se Miladinka. Imam 35 godina. Rastavljena sam. I ovaj oglas nije ni vapaj ni stid, već tiha, iskrena potraga za muškarcem koji zna da život ne mora biti savršen da bi bio stvaran. Ne tražim brak. Ne tražim lažna obećanja. Tražim nekoga s kim mogu da delim ono neizgovoreno, poglede, tišinu, susrete koji ostavljaju trag i osjećaje koje ne moraš da objašnjavaš. Radim u zdravstvu. Vodim jednostavan, miran život. Imam svoje rutine, ali noću, kad sve utihne, shvatim da mi nedostaje prisustvo. Ne neko stalno, već neko stvarno. Neko kome nije teško da ćuti sa mnom dok pijemo kafu. Neko kome je pogled nežniji od reči. U životu sam prošla i ljubav i razočaranja. Brak koji je bio bez buke, ali i bez topline. Danas sam slobodna. Volela bih da upoznam muškarca između 35 i 55 godina. Diskretnog, emotivno zrelog, nežnog, ali muževnog. Nekoga kome ne treba mnogo da bi bio prisutan.